Zdravo, Riđi. Otkud ti ovdje? Došao sam da posjetim tetku, bolesnu tetku. Pa da ti nisi nešto pobrkao, ovo je muško odelenje. U stvari, ja sam došao da posjetim teču, tetkinog muža, pa mi je zato tetka bila na pameti. Bez veze. No, nije moguće. A ovo garderoba, šta je ovo? Pa nije vreme posjete, pa nisam mogu drugačije da uđem, pa sam pozajmio ovdje od jednog. A vi, koga ste vi došli da posjetite? Ma moj drug Jova je operisan. Pa nemaju transfuziju krvi da mu daju sad. Pa što se ne obratite na pravu adresu? Hoćete i ja da vam dam krv? Ti da daš krv. A koja si krvna grupa? Koja vam treba, možete da birate. Kako da biram? Pa jesi li ti pri sebi? Lepo birate, kažete koja grupa vam treba i ja vam dam krv. Pa otkud si ti toliko velikodušan? Šefe, vi sve bukvalno shvatate. Ja ne dajem krv, ja je prodajem. Prodaješ svoju krv. Ma nisam lud da prodajem svoju krv. Ja posredujem, razumete, neko ima manjka, neko viška, ja vršim transfuziju sirovine i kapitala, posredništvo, odnosno biznis, jel da? Pa, Riđi, ja ću tebe da uhapsim. Jel ti jasno? Koga da uhapsite? Mene da uhapsite? Tebe nego šta? Mene koji činim dobro ljudima, sram vas Dobro, bilo. ljudima činiš. Evo i vama ću da učinim, odnosno vašem prijatelju. Obojice ste mi simpatični, mislim. Dobit ćete litar, a platit ćete samo 750 grama, jel u redu? A ti nisi normalan. Ja nisam. Ja, pogledajte ovaj sat, vidite ovo zlato ovdje, ovo delo. A vi, ko je ovo delo? Nikad u životu nisam čuo za ovo. Šta je ovo? Nema pas zašto da vas uvede. I ko je ovdje nenormalan, molim? To što radiš nije humano. Zašto? Prošetam ovako malo bolnicom, pitam ko šta traži, ko šta nudi, spojim ljude. Nekom treba krv, nekom treba bubreg, nekom... Stvarno da nemate vi slučajno neki bubreg viška? Bubreg? Pa otkud meni višak bubrega? Šefe, mogu da vas iščupam iz bede u koju ste zapali, stvarno. Ja. Mogu da vam organizujem prodaju jednog bubrega. Ozbiljno, imam čovjeka bogat, ne pita šta košta, već sam mu pola organa zamenio, ozbiljno. A i šta će vama dva bubrega? Šta kad lekari kažu da je odraslom čovjeku sasvim dovoljno jedan bubreg da živi? U današnje vrijeme imati dva bubrega, to je čist luksuz. Čist luksuz. Dobro, dobro, ako nećete bubreg, možemo da popričamo o... Ma znaš i ti šta radiš, ti trguješ ljudskom nesrećom. Ja ne trgujem nesrećom, šefe, ja trgujem markama. Riđi, nemoj da si igraš vatrom. Jer ko si igra vatrom, taj si opeče. Ja činim dobro ljudima. Samo idem okolo, gledam ko je bledunjam, kome fali krv, kome je bubreg. Pre neki dan sam spasao čoveku život. Odrali ga život, da nije bilo mene, pa gde bi on našao toliko kože? Gde bi našao? Sad ima 3 broja veću ko Šarpej izgleda, onaj kineski zgužvani pas ovako. Sklanjaj mi se s očiju da te ne hapsim. Jel ti jasno? A i ova? Šta je ova? Ko će i ovi da nabavi krv?